Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenice. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. Da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovdje? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa Huba Bubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidalo mi se. Njam, njam, njam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka Huba Buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna.
Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. Jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrejati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. Čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. Probat ću ovo. Šta je to? To su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. Da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. Kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? To. Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo! Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. Obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. Kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney.
Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sačekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. A vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. Kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. Moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. Cool. Da, jeste. Ali niko od mene nije gore. Prijetno, Britney. To je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. Da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. Devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A što je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno. Stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu i imate još vremena. Došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. Baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. Svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. Momci, to je genijalno. Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite
ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu devojka. O, kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. Momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. Vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno.
Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam! To! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. O, ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj! Uhvatio sam te da sad ti. Gotova! A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. O, hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj! Odlično mi ide! Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro, to izvolite. A sada idi odavde. Jao, jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Aha, sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke! Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam. Jeste vidjeli to? Da, jesmo. Ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, šta je kod vas? Vi ste isekli jagode, super. Još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow, a razmazat ću ga po testu, a zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i bobice isto. Odlično! Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi. Pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte. Smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! Momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. Vaše pice su baš različite. Dakle, prvo, momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pica. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pica. Pa to je voćna slatka pica. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko para imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatke. Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. Naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mleko.
i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. Kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. Kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag. Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. A ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota. Kako vam se čini, šefe? Jo. Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. Da, odlično mi ide. Da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što ni ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Dodat ću šarene konfete. I gledajte sad. Dižam to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk. Posluži se, draga. Kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Cool. Kako slatko srce. Obožavam čokoladu. A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati. Fuj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. Šefe, gledajte. Prevarila sam šefa.
Dakle, vaš novi zadatak je pasta. Bit će urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija. Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati i jastivu boju u testo. Divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju i sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. Znači, mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. Bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. Ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao. Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. Dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve je spremno. Prijetno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? Nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne i ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. Vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. Prvo, krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje? Da, sipat ću što više. I bacam krompir. Pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips? Sad ću probati jedan. Nije loše. Gledajte svoje posla, bako. Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I spržiti sa svih strana. Bako, ja sam vam rekla. Dakle,
Sipat ću ulje u tiganj i spržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smiješna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati. Pa može da prođe. I ja sam skoro završila. Dodati začine je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro, svaka čast. A šta će li me tako čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? I ja sam pobedila. To. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja? Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Zaglavila sam se. Kventine, pomozi mi. Vuci flašu. Samo mi jezik nemo otkinuti. Joj. Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavu? To je easy. Sad sam sav lepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. Da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao, trebalo je da padne par centimetara niže.
Ali barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sofi, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jao, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam! Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jel? A rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Clementine, jao, nije uspelo, ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. A tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno. Kakvo neobično dejstvo. Ali i dalje ukusno. Quentine, sada ti. Lako. Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno. Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel. Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sofi, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam žedna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jao, šta je sa mnom? Čini se da se dešava nešto čudno. Kakav užas. Sofi se pretvorila u... Stanite, gde ćete? Sad čekajte. Ja sam Sofi. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrejati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sofi, sad je tvoje da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo.
Pogledajte! Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Pa ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. O, da! To je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neću moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. O, šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. O, važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znamo dakle da počnem. Uzet ćeš slad i staneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? O, tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slojem ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno. Svaka mi čast. Moram probati malo fila. Jao, kako je lep. Možda još malo da uzmem? Ne smijem. Ili ipak smijem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota. Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna. O, jabukica, to mi treba. Dakle, stavit ću je ovdje. Obući ću ovo i sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, šta je to? Preukusno. Šta vam je? Baka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla Nutelle? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najao sam se. I šta da izaberem?
nemam pojma. Sviđa mi se sve. Ha. O, kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično. Dakle, uzet ću Nutellu. O, kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. A treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. A dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. O, kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. O, gledajte. Oduševljena sam. O, a mlijeko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mlijeko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. O, pogledajte kako lepo za čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. O, da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. O, kakva ukusna Nutella. O, sve sam pojela. Šta da radim? O, znam. Sipat ću mlijeko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promučkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlijekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegle od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. O, da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasuje. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću isteći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo
skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit će to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću seći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to što nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. O, divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace! Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušinica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. O, koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa, ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. O, što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam! Eto, već zvoni alarm, znači vreme da ustajem. Da vidim koji je dan danas. Zaboravila sam, danas je noć veštica. To je lepa vest. Vreme je za strašne šale. Počinjem sa pripremom prvog pranka. Za njega su mi potrebni balon, bela tkanina i crni flomaster. Pogledajte, to je pravi duh. Nisam očekivala da će izgledati tako vrljivo. Okačit ću ga u Mijinoj sobi. Odlično, ona još spava. To je moja šansa, ne smem da izgubim ni minut. Ostavit ću duh ovdje ispred njenog lica. To nije sve. Imam još i ove rukavice. Uspelo je, super. Ostalo je samo da sipam kuglice na pod. Mogu zamisliti šta će biti kad stanu na njih. I posljednja stvar, ligavac. Kako se dobro razvlači. Žao mi da ga dajem, ali to je potrebno za moj prank. Pa sad moram da idem. Na kraju ću zalepiti vrata plakatom sa zidom od opeke. Šta je to? Mamice, napao me je duh. Čekajte, izgleda da nije pravi. A šta se desilo sa mojim rukama? Polako, Mija, bez panike. Izgleda da su to samo rukavice. Idem da pronađem Suzy. Ona stvarno nije normalna. U čemu je moje lice? Prokletstvo. Kakav užasan početak dana. Pazi se, Suzy. Zid? Odakle je ovdje zid? Ovo je neko ludilo. Ćao, Mija. Srećna noć, veštica. Osvetit ću ti se. Sad ću ja napraviti prank za tebe.
Veruj mi, bit će mnogo strašnije od tvog. Treba će mi drveni sto sa rupom u sredini i crna tkanina. A sad ću staviti veliku kantu kokica direktno na rupu u centru. Dno od kante također treba skloniti. Odlično. Sipam kokice da se ništa ne bi vidjelo. Pola posla je urađeno. Kako vam se sviđa moj novi izgled? Baš strašno, jel da? Da bih stvorila jezivu atmosferu, uključit ću horror film i isključiti svetlo. A sada tišina. Samo posmatrajte, a ja ću se sakriti ispod stola. O, horror film, odlično. Taman sam htjela da gledam nešto. Tu su i kokice, super. Što nije u redu? Učinilo mi se. Iznenađenje. O, neko me ujeo za prst. Šta je to do đavola? Da li je u kutiji čudovište? Pogodila si. Moram da bežim. Žao mi je, ali sad se sigurno neću zaustaviti. Imam još puno prankova na raspolaganju. Za sljedeći će mi trebati veštačka ruka. Izgleda baš kao prava. A sad ću uzeti bušilicu i okačit ću nešto na zid. Vreme je da ukrasim kuću za žurku, ali ne ide mi dobro. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj šta imam. Pusti mene da uradim to. Hvala, Suzy. Jao, kije mi se. O ne, probušila sam sebi ruku. U pomoć. Suzy, šta da radimo? O ne. Mamice, kakva velika rupa. Nije mi dobro. Poverovala je, znala sam da ću uspeti. Je li to Suzyna ruka? Ona nije prava. Opet me je prevarila. Pa, vreme je da uzvratim. Mislim da će ćelava glava biti odlična za sljedeći prank. Izgleda super. Moram da stavim još i silikonski mozak gore. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Naprimjer krv. Uzet ću crvenu boju i umočit ću zavoj u nju, a zatim ću ga umotati oko glave. Ovako. Tog bih se i ja uplašila. Izgleda zaista jezivo. Stavit ću periku da Suzy ne bi ništa posumnjala pre vremena. Mislim da mi baš lepo stoji. Posljednja stvar i to je to. Ovo ću staviti na leđa. Suzy neće moći da odoli. Ćao Mija, hajde zajedno da gledamo horror film. Mislim da je vidjela. Odavno nisam vukla nekog za kikice. Šta je to? Iščupala sam svu njenu kosu. Iznenađenje, Suzy. To je baš smešno. Srećna noć, veštica. Smicalica ili poslastica. Imamo prve goste. Zdravo, izvoli, ovo je za tebe. Hej, trebao si uzeti nekoliko bombona, a ne sve odjednom. U redu, sad ću ga naučiti pameti. Napravit ću posebne čokoladne jaje. Moram uzeti prava jaje, svako od njih probušiti drvenim štapićem, okupati u čokoladi i umotati u pakovanje. Super je ispalo. Smicalica ili poslastica. Opet ti. Izvoli, donela sam još slatkiša. Da vidimo da li će ti se dopasti. Blago meni, uzeo sam sve što je bilo. Super. Obožavam Kinder jaje. Fuj, šta je ovo? Sirovo jaje. Odvratno. Tek sam počela i ne planiram da stajem. Moram da napravim novi prank. Za njega će mi trebati bundeva, glavni simbol noći veštica. Napravila sam odličnu lampu Jacka. Još samo da stavim svećicu u nju. Tako je. Mislim da je najbolje staviti to ispod Suzynog kreveta. Dobro je što je nema. Moram da požurim dok nije došla. Super, lampa Jacka je tu, ali to još nije sve. Treba će mi Suzyne patike i crvena boja. Namazat ću John da bih ostavila krvave tragove na tepihu. Ovo je moj omiljeni prank. Super, odlične otiske. Svaka mi čast, sad odlazim. Jao, danas je bio veoma naporan dan, umorila sam se. Šta je to? Liči na krv. Mamice, bojim se, neko je ušao u moju sobu. Tako je, odlazi odmah. Tako si impresivna, Suzy. Jao, kako odmah nisam shvatila da je to tvoj prank. Prestani da se smiješ, Mija, eto ti. Nisi pogodila.
Samo sam se šalila, a ona me gađa jastucima. Moram da se osvetim i već znam kako. Uzet ću taj beli peškir. Raširit ću ga na podu i na njemu ću staviti krvave otiske svojih dlanova. Primetila sam da to plaši Suzy više od svega. Biće zapanjena. Odlično mi ide. Napravit ću još nekoliko otisaka. Sad mogu okačiti peškir na svoje mesto. Tako je, uopšte ne izgleda sumnjivo. Ali jednog peškira nije dovoljno. A šta ako dodam crvenu boju pravo u tuš? To će sigurno mnogo uplašiti Suzy. Sve je uspelo i što je najvažnije, nisam ostavila nikakve tragove. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. I još jedna genijalna ideja. Napisat ću na ogledalu poruku sa punom. Ovo će biti završetak predstave. Posmatram te. Svaka mi čast i ja sam genije. Jao, jedva čekam da dođe. Samo nemojte me odati pre vremena. Konačno mogu da se istuširam. To mi uvek pomaže da se opustim. Kakva prijatna voda. Ali zašto je crvena? Da li je to krv? To je 100% mi je napravila. Sad ću se obrisati i naći je. O ne, na peškiru su nečiji dlanovi. Šta je ovo? Neko me prati. Kakav užas. Moram da idem.